I hello terbati ljudi, dobro, došao novi klip, kao što možete vidjeti, gazimo policiju, da ljudi, danas igramo GTA 5 od nule do vile i vozimo ove velike monster trakove, kako se god, nemam pojma kako se zove, ali brate ovo ima ali baš loše koče. Da ljudi, znači idemo, fuck, zašto ovaj kamion ide na mene, what the fuck, ne znam, ali ne vez. Idemo gore ljudi, znači moramo da... jao, ja sam mislio možda sluši ovo, a dole može. Mora da uništimo neka vozila, tako da ono, idemo ljudi da uništimo to vozila. Zašto ovako loše, ko će ovo? A ljudi, obavezno ostavite taj like, share, subscribe, jer ono, brate ono, vidite kao, koliko se muči jebeno, ali dobro, sad da vidimo gdje su ta vozila, ovdje su. Da li ja treba da uništim vozila s ovim, možda? Da, sa ovim treba da uništimo, tako da ono, uništavaj, pa to znači, uništavaj. Znači, ljudi, uništavamo vozila sa ovim, ne znam kako se zove, ali, džipom, ne znam, pojma, monsterom, tako već. Beno će me lik ubiti. Okej, i beši. Ostao mi još jedan sa druge strane vamo, tako da ćemo njega doništimo, samo da vidimo gdje je. Će li ovaj uništiti vam to? Gdje je da, on je unutra, what the fuck? Znači, ja gađim ovu policiju. Da, može ovaj uništiti. O, oh, fuck, prebrnuo se. Okej, uništili smo ga. Idemo ljudi dalje. Da ljudi, sad radi misije da bi skupio para, da bi kupili kokain, kao onaj, ne znam ja. Kokain, magacin, nemam pojma da pravim, da ćemo da dilujemo drogu. Tako da ono, svi obavezno se sabujte na kanal, da ne propustite to. Sam što meni ovo, brate, nestabilno baš. Okej. Ma, on će ići na tog levog, ja idem na ovog desnog. Čekaj, brimo. Ne, jedan je samo pozad, ne, ipak je vamo. What the fuck, gdje ću ja? Alo! Jebeno, ne mogu da izbjegnem ovo drveće, ovdje posadili drveće na sve strane. Zašto ovaj lik ide tamo, no, no, moram ja da idem tamo, gore. Čekaj, ne znam da li oni idu tamo, idu. Još je ostalo, znači, to. Da se uništi taj, ta dva, to jest. Da li će oni uništiti taj? Nadam se da hoće, hoće. Idemo znači nazad sad. Vjerojatno da vratimo neke trakove. What the fuck? What the fuck? Čime ovo leti ko avion. Ok, imamo znači nekih 4,5 km. Do... Toni! Jebota, ovo loše koče, ovo ne realno. Imamo još 4,5 km do odredišta, gdje treba vjerojatno da vratimo ove duk, kako se zove na prema, tako da ono, režimo za ljudi od ove policije, sad ćemo pobeći, ja sam, znači ja teram pun gas, koliko god može,
ali ne znam da li će pobeći, evo policija jedna ispred mene, ali horror kup odreagovali, ok, malo sam počeo driftam, kako god hoćete, sa ovim trakom. Znači ljudi, kad sam zapalio snimanje, jer ono, se znam će biti ovako da ima misija, ali dobro. Aha, ok, moramo da pobjedimo policiju, ok. Ne bi trebali da vam vide ovdje. Ok, ne vide me, bežim. To jest, izgubili su me i sad idemo tamo. Da vratimo ove vratno kamione, već nam pojma džipove šta god daje. Tako da ono, nadam se da će ovo biti više plaćena misija. Protiv što ga politi ovdje. Ušći sam ovu kamion udaru. Dobro. Ja vam pravo, da, pravo, dobro. Proto ide brzo ovaj džip jedin. Bam, probijamo ograde i idemo dalje. Okay. Misija je gotova ljudi, nice! Koliko smo osvojili, zaradili para, kada sam kaže osvojili? 17.520 dolara, ok. I 18 se level, ok. I sad ćemo vidimo koliko nam ljudi para fali za... ovaj, kako se zove... What the fuck, nemam pojma, za ovaj kokain, brate, shop, to jest magazin, to jest deal, nemam pojma nija kako se zove. Sad ćemo da vidimo koliko nam fali para za to. Mislim da mi treba 800 i nešto hiljada, nisam sad tačno siguran. Znači 800 i nek, ne znam sad tačno, 850, 60 hiljada, da mislim da, da mi treba. Ja mislim da, da sam imao pre misije 800.000, 800 neku, ne znam sam stvarno tačno koliko, ali da, toliko sam prije imao, sad ćemo vidjeti koliko nam fali za to. I onda ćemo otići u današnju firmu da vidimo da li imamo šta da prodamo da bi dobili pare. Tako da ono, vidimo se. Ok ljudi, evo nas u našem Moto House klubu i sad gledamo koliko nam treba para za kokain lockpit, kao što možemo vidimo. Znači treba nam, sad evo, dobro, za kokain lockpit nam treba 975.000 dolara. Dobro, ja sam malo permutovo da mi treba negdje oko 800, ne znam zašto sam mislio da mi treba oko 800, ali ja imam trenutno 880 i 30, 910 hiljada ja trenutno imam, a treba mi, koliko sam rekao, what the fuck, se broje sam, 910 hiljada, a treba mi nekih 910, koliko mi treba, 975, znači još 85 hiljada nam treba ljudi za taj kokain skladište, već ne pojma nija šta je. Tako da ono, idemo ljudi u naš biznis da vidimo ima li šta para napravljeno. Znači treba nam još 80.000 dolara nam fali, tako da vidjet ćemo da li možemo prodamo našu štampariju i da kupimo taj kokain, kako se zove, what the fuck, ne pojma nija više. Uglavnom idemo, znači sad tamo i vidjet ćemo, ja ostaću bez vrata jebeno, tako da ono,
Nemoj sad našu, čekaj, evo da vidim gdje mi je štamparija, evo je ovdje. I ljudi, idemo u našu štampariju, dobro sreća, pa je blizu naša štamparija, pa ćemo da stignemo vrlo brzo tamo, da ne moram gasiti klip, to je snimanje. Okej, okay. Malo falo bude sutar. Da vidimo sad koliko možemo da zaradimo, to jest da li možemo u stvari da prodamo uopšte našu štampariju. I da vidimo koliko, ako možemo da vidimo koliko možemo da radimo na njoj. Tako da ono, idemo sada tamo da vidimo koliko imamo para na stanju, napravljeno. I imamo 12.600 dolara napravljeno. E sad, da li mi možemo prodamo celu štampariju? Sad ćemo to da vidimo. Seal stock 18.900. Okay. Znači ne možemo ništa, ne možemo da prodamo ili možemo da 18.000 i nešto, nema pojma. Glavno, supplies-a imamo koliko imamo, nećemo više nabavljati supplies-a, jer ono, ne znam da li ćemo zadržavati ovu štampariju, ali mi idemo da rešimo još koju misiju da bi imali para, jer nam fali nekih 80.000 dolara. Tako da, sad ćemo da vidimo imali koja misija da je malo više plaćena. Mogli smo da odemo kod Simeona, to jest kod, ne znam kod kojima ovdje idemo, kod Simeona. Idemo kod Simeona ponovo, da vidimo imali šta on nama da da, zanimljivo da odradimo sad, to jest da je malo više plaćeno. Tako da ono, ljudi, vidimo se kad snimamo kod Simeona, tako da ono. Ok ljudi, ipak ćemo ići ovdje kod Marti Madraca, jer ovdje imamo neku misiju. Sad ćemo vidjeti, možda nas Marti Madraco više plati od Simeona, tako da ono, sad ćemo da vidimo. To je, vidjet ćemo da li ćemo uspjeti da bređemo tu misiju, jer ono, kod Simeona su uglavnom misije sa autima. Tako da ono, sad ćemo vidjeti šta nas čeka ovdje kod Madraca. Ok, uzet ćemo armor i to je to. Ja sam spreman, možemo da krenemo. Znači, živjeli ljudi. Krećemo ljudi, sad ćemo vidimo šta je misija, to jest šta nas čeka. Ok, to je misija on hold. Ok. Sad ćemo vidimo šta ćemo dobiti. Malo pre su rekli isto da je teška misija, u stvari baš i nije toliko. Tako da ono, idemo ljudi u naš auto. Ok, neki se dropovi dešavaju, ne znam zašto. Ok, treba nazad idemo. Ok, idemo vamo. Ah, fuck! Kako mi ne iđe ovako suze, nema veze. Idemo znači ljudi na misija i opet na aerodrom izgleda da mora odidemo, ili vojska, ne znam i sam šta je. Tako da ono, biće Venomas smireno, oslobođeno. Šta je ovdje Ferrari, what the fuck. Ok, tako da ono, idemo tamo ljudi, pa kad stigamo tamo vidimo se. Ljudi, malo smo sleteli ispod mosta i uništili pola auta, da, tako da ono, idemo znači sad da vidimo sad gdje bi ja trebalo da idemo. Kako ja dođem tamo, da mogu stepenice izaći, mogu malo suti. What the fuck? Ne veze, mora se vratim vamo. Ok, moramo da ubijemo targeta, opet ovdje stepenice neke. A daj brate! Moramo da ubijemo... Ovaj već ubio target, ok. Moramo da izađemo iz... Lisije. LSI, kako se zove, pojma. Policija je ispred nas, tako da ću ja skrenem ovdje. Idemo, da li ja mogu da pređem ovdje? Ok. Idemo mi odavde. Policija nas juri, a mi bežimo. A posebno ja sa polupanim kolima. Okej, okay, ja ništa ovdje ne vidim. Ha, okej, okay, ušao sam. Da mogu izaći. What the fuck?
Znači da ovamo. Ovamo, ovdje bi trebalo da mogu. Idemo pravo ovamo. Ja, baš helikopter jedan mi stanje, sakrijem ovdje. Vozi! Kako me vide jebeno. Okej, pobjegao sam. Pobjegao sam, okej. Šta sad? Wait for team boot groups. Okej. Šta fak šta je zeslo? Aha, okej. Ja sam mislio da su umrli. Koliko smo zaradili? 15.000 dolara smo zaradili. Nije dovoljno, ali šta da se radi? Tako da ono, mislim da je dovoljno. Ja udaram like. A mi se vidimo u sljedećem klipu, gdje ćemo naravno nastaviti da skupljamo pare. Jer nam, kao što sam rekao, fali 80.000 dolara. Tako da ono, u sljedećoj misiji bi trebalo, to je sljedećoj epizodi bi trebalo da skupimo pare za kokain, onaj, kako se zove, nemam pojma, magazin, nemam pojma, stvarno skladište. Tako da ono, obavezno stavite taj like, share, subscribe, da ne propustite sljedeću epizodu, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi, kao što sam rekao. Tako da ono, ćao svima.